predsjednik Dodik zna koliko smo puta razgovarali i o Jasenovcu i o mnogo čemu drugom. Mi Srbi moramo da pokažemo pijetet prema tuđim žrtvama. I trudimo se zaista da to učinimo. Da kažemo da, poštujemo hrvatske žrtve, da, poštujemo bošnjačke žrtve. Ali nemojte da nas terate da zaboravimo srpsku decu ubijenu samo zato što su nosila srpsko ime i prezime. Nemojte da nas terate da se odričemo svojih ognjišta, da se odričemo svog imena i prezimena, jer to nećemo da učinimo. Kod nas je u onoj Jugoslaviji, pa Boga mi, 45 godina ćutano, namerno prećutkivano sve o teškim zločinima, najstrašnijim koji su se događali na teritoriji NDH. I valjda je to bilo Bogu ugodno da ćutimo, jer time nismo nikoga izazivali. Čim bismo rekli neku reč, bili bismo prokazivani, napadani i optuživani da nešto rušimo. A oni koji bi bili hrabri, retki oni koji su bili hrabri, u stvari bi gradili šansu za opstanak, jer od prećutkivanja nema ništa. I mi ne tražimo od drugih da prećutkuju zločine nad svojim narodom. Naprotiv, o tome mora da se govori. Ali ni mi više nikada nećemo da ćutimo o teškim zločinima nad našim srpskim narodom.